Džaba. Džaba za njih. Pa sve to neko mora da zna. Da je kapetan Lađe bio, nije mogao tolke pare da namlati. I još potel godine. Uzeo kredite? E, nije neka. To ja ne uzem neki kredit. E, zato što nema ste. A mi ja ne imam. Vidjeti ti njegovu petu kad sam ti rekao ti pare. Ako nisi platija, sigurno su da znam. A možda je u pitanju baš. Sve je poludilo Dinamo i Gjela. Plaća, ne pitanju o cenu. A ma koji Gjelima običan kukus i pasu? Da, i običan ne bi se mi sad ovdje čudili. Običan je kuvala moja baba na meni, a ovo vele da je nešto na nauku još. Ne moraju da se javati, kukus i pasu na nauku još. Pa i Tesla i Indis ne otruju ovaj vodu na nauku još. Samo velik nauka je čudo. Čudo, čudo, je kako čudo. Ne, ne se sa sunja, sa sunji svinskim vredima, pa posle roce je prozvinja. Čista nauka, srpski izmiz, toga, smisli, pomeri ga do njih. Izmislio nauka. Pa šta onda hoće taj njelima? On mora se tamo da mu nije mene. Hoće da je veći srbi od svi srba. Ne, ne, ga, ba, neće da skoči. To sam ja vidio. Znaš li ti, Pavetnjakoviću, da Milijan ima članske karte iz svih stranaka?
umiljanom društvu na tim takozvanim smotrama kulinarskog umeća i nema takvog kavaljera, džentlmena. A kad pripaš našu srpsku kosku kecelju, to više nije zanatna istorija, to je nauka, umetnost. Nije čudo što je od 213 takmičenja na kojima je to pobedio čak 211 puta. Nije čudo što su mu dodijelili titulu viteza, a trebalo bi mu na glavu straviti u kraljevsku krunu. Dame i gospodo, pa ne postoji nigde na svetu, a mogu se koristiti kao začin.